Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli u naš novi video. Danas uprema ćemo raditi da pravimo meso i krumpiriće. Bravo, kako je lepo. Šta ćeš ti da radiš, a šta će mama da radi? Mama će da seče. A ja ću da oblatujem ferbu. Kako si slatka. Šta će tata da radi? Tata će da snima. Mama je kupila ovo. Šta je mama kupila? Šta je ovo? Pokaži. Krompir. Dobro. Kupila je i ovo. Šta je to? Meso, pa i ovo mleko. To je neutralna Pavlaka. I kupila je... Dobro, ovo je maslac. Maslac. Ovo je vegeta, pa se ne prostiš. Da razmislim. Brašno. Jaja. Šta će mama da donese? Bro? Mama, ja ću da kuckam jaja. Jaja. I ta jaja su obično. Ali nisu lepe. Samo nemoj da ti padne. Neću je. Pošto ova je, vidite ovo. Tu sjećamo meso. Ajde. Prvo moramo, jaja i brašno idu posle. Prvo ćemo da isječemo na što tanje slojeve meso. Mama će da seće. Vidite kako sada seće. Brašno. Da, ali nemoj mnogo to da dižeš, to će da pukne. I to je isto. Nešto lepo. To je neutralna Pavlaka. I neki nešto pavlaka. I neki ne. I krompir. Pravimo, znači, one pohovane šnicle, pileće. To Mija jako voli da jede. I prvo ćemo sada isječemo na tanko. Sad će tata da nam pomogne. A ti i ja ćemo sad da sredimo krompir. I ja da se javim, da me vidite malo, da ne budem samo strogo iza kamere. A znate, tata morate da budete tati jednu pomoć, ali nisam te vidjela. Čekaj, morate da vidite kako pravimo. Znači pravimo jedno od omiljenih jela što vole Lana i Mija. Ovo je poenta ovih je da se to lepo ovako sitno isecka. Mama, dobro ti, da. Da, samo me od ovog ruka zaboli. Nismo rekli. A vidite ima 1, 2, 3 i 4. Posle 5 će 6. Tako je. Hoćeš ti njima da izbrojiš na engleskom do 10, da čuju oni? 1, 2, 3, 4 i 5. Bravo! 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Dalje? 7, 8, 9, 10. Bravo! A kako kažeš ja sam Mija na engleskom? My name is Mia. Bravo! My name is Mommy. My name is Mommy. Evo. My name is Daddy. Daddy. Kako se kaže volim te, jel znaš? My name is volim te. A kako se kaže volim te na engleskom? I love you. Bravo. Ma ti sve znaš, bre. Ajde sad izbroj koliko ima krompira unutra. Mimi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ciklana spava. Noći dana ona će jesti ovo što je mama pravi, jaja. Znači ovo ne se ne ide. To ćemo sipati negde i
I to. Maslac. A šta ćeš da radiš kad se Kalana bude probudila? Ješćemo svi zajedno, a pošto mama sada mora da sada kažemo engleski. Kako se zove? My name is Mia. My name is Mama. Mami, My name is Luna. My name is Luna. To ja kažem. My name is Daddy. You are? My? Da. Yes? Sada, pašgeta. Pašgeta i? I Šta je ovo? Meso, je li ovo meso? Meso. Pašgeta. I so. Nije to sve, to je brašno, ali nema veze. Sada ćemo na drugi deo. Kao ono, znaš, klip. Idemo na drugi deo. Jaj Bože, ti sve upiješ od nas, jel ovo pileće šnicle ćemo da stavimo malo da umažemo u bagetu. Takav je recept. Inače, ovaj recept za ove šnicle mi je dala Olja Miljković. Pozdrav za moju snajku. Probali smo kod nje te šnicle, Mija je toliko pojela, ja sam mi pitala kako pravi i sad ja pravim tako. Umažemo u vegetu, nakon toga ćemo da stavimo brašno. U brašno ćemo malo staviti vegete i 2 jaja. I onda umočimo u brašno, u jaje, u tigan, to sve znate. Ono što je danas drugačije, pravimo krompiriće u revni, ali ne one klasične. Nastavljamo sad, jel? Dobar dan. Krompiriće koje pravimo, sad pustiš mamu da seče. Da, pošto idemo na drugi sprat. Drugi sprat. Sada ćemo Rođen. vidi, te nije ovdje što je. Ovaj krompir koji pravimo, u njega se dodaje neutralna pavlaka i maslac. Zašto? Ovaj krompir je inače moja baka stalno pravila kad sam ja bila mala i onda moja mama pravila i onda sam ja jako volim da jedem taj krompir. Drugačiji je, nekako je sočan, nekako ima tu pavlaku u sebi i maslac i mekši je, ja volim tako neka drugačije da pravimo i Mija voli taj krompir. A to je inače mladi krompir, ali tako? Mladi krompir, da. A sada ćemo sve promešati, a sada ćemo vidi, jedan je ostao, neće. Da, taj se pokvario, ljubavi. Da pokvari. Sad treba jedan pleh za krompir. Sad ćeš ti ovako rukicom da sve spustiš dole. Ajde. Bravo. Ajmo još. Bravo. Sad ovo uzmeš i staviš u pleh. Bravo, Miško, kako ti to... I malo ga raspodeli ovako. Tako. Bravo, ljubavi, bravo. Tako. Tako. Ćemo sada mama. Čekaj. Polako, Biki, to se lagano kuva. I dodaš mami, mama i seče. Da. Dobro, još. Mama nije mami je malo. Da? Moramo da kupimo mami novu. Mora mama je inače baš kuvarica, pa zato je baš i treba. Kuvarice nemaju bez toga. Da, ne mogu kuvarice bez kecelje, jesno? Ajmo. Wow, bravo Mimi. Ovako, pogledaj me, ovako i ovako malo. Ajde. To, bravo mačko, bravo. Odlično. Bravo. Prvo, za ovaj krompir treba da uzmete ovu neutralnu pavlaku i da malo prospete po krompiru. A ja ću ti reći koliko, nemoj puno. Znači, sipaj, ja ću ti reći koliko. Pomalo sipaj. Ali ovako ideš svuda. Pomalo sipaš. Ajde ti pomogne, može? Ne. To. Tako, bravo, ti si talentovana, to na tatu. Ajmo, tako svuda. Bravo. Svuda po krompiru, malo ovuda. Mora svuda da ga zahvati. Dobro. Bravo, mačko. Opet ovo. Tako. Sačekaj, sad onda maslac uzmemo. Da, ja ću. Čekaj samo da ga malo isečemo. Ovo je moj krompir, a sada smo napravili. Idemo na sljedeći sprat. Sada ću vidjeti. Klik. Znači, bukvalno nije važno, samo ga spustite tu negde. Što sad? Da ostane, još jedan. Ajde, ja ću da se ti ne mastiš. Čekaj, pomalo ovako, da, dobro. To je to. Evo ga, ovako. Ajde. Svuda tu. I reci oko da prestane. Dobro. Dobro. Ajde malo promešaj ovako. Ajde, lepše uhvati nož. Čekaj, pusti ruku. Ajde. Ovako.
Bravo. Važno je tako da se promeša. E sad idu jaja. Kako ćemo sad? Da polomiš, čekaj, ali sad čekaj. Da ti pokažem kako, kao ja naučim i ja danas nekad pogrešim. Ovaj deo ovdje lupiš ovako malo po sredini, ali malo, blago. To je to. Otvorimo zajedno. 3, 4, sad. Bravo! Čekaj da obrišemo, ne diraj. Ajmo drugo. Ajde. Znači malo ga lupiš. Još malo. Još jedno. Bravo. Ajmo sad zajedno, uhvati ga. 3, 4. Bravo! Sad će mama s ovom kašiću. Ajde malo, ajde. Muti! Vidite ljudi, ali vidite ovo ostavi. Dođite da vidite dobro. Evo, tata zoomira, evo. Vidi? Da. Sada ćemo mutiti, da vidite. Vidim. Vidite ovo. Bravo, vidim, baš lepo ti to letiš, ajde. Da ne volite to se ne jede. Kanto, evo, sad 2. Bravo, mučkalica mala, slatka mala, mučkalica mala. Nema se sada, ali vidite, ovo je osinu. Sad ćemo da ovo meso umešamo u vegetu. Ovo meso baci tu. Dobro. Ja ću samo malo u jaja dodati vegete, snimi ovo da vide. Evo ga. Da, bilo je malo slanije, ali pojelo se. Dobro. Sad ćemo da ubacimo ovdje malo vegete, ajmo, malo samo. Još malo. Dosta! Krompir ubacujemo. Sipamo brašno. Što? Tu ćemo da umačamo šnicle. Dobro. Sedmicu ćemo da stavimo i malo ulja. Pošto ja nemam baš mjesta tamo da priđem kamerom, evo da vidite što radi Lana. Beba mala spava. Ubaci u brašno. Dobro, vrati viljušku ovdje. Tako. Ne možemo sve, dosta. Prvo ova 2. Ovako, mora da se umota. Čemo tu da jedemo brašno? Pa nećemo brašno, to će da bude šnicla posle. Ovo sad uzmeš isto i ubaciš u jaja. Ajde. Tako. Polako, čekaj. I sad ovako. Malo mešaš. Ali ovako, polako mešaš. Ne da... bravo. Tako. Ajmo sad ubacimo unutra. Daj mami. Idemo dalje. Dalje će meso. Mama, evo ga. Dobro, sad sačekaj ovo da se istrži. Šta si ti to sad upravo radila? Na drugi sprat je gotovo. Gotovo? Sada ćemo ubaciti ovdje na drugi sprat. Na drugi sprat? Ajde. Gde je naša kuća došla? Tu smo, Lalici, osjetila hranu, pa... A? Evo. Okreni ga s obe strane, da vidimo. Bravo, domaćice. Kako? Nemoj samo nagljati. Buć. Ne, Čekaj. Ti, naravno. A moraš da ga okreneš, ne boji. Bravo, miškice, mala, slatka. Okej. Opa, bato. Dobar dan. A ja sam se zvala Mija. Ja sam se zvala Mija. A onda sada vidite. 6. put je udarila glava. 6. A sada ćemo raditi pernicu nanu. Sada ćemo sve tako promešati. Evo ja sam promešala. Šta ako bude gorilo? 1, 0, 2, 3, 4, 5. Videla kamer. Videla sam kamer. Ajde, kaži nam. Šta da kažem? Ja volim Miju. Ja volim meso. A ja volim krompirić. Krompirići se, pazi, se prže. Vidite, mam. Dođi da se snimaš, mama. Čekamo da se završe krompirići i onda ćemo da jedemo. Ćao! Ćao! I pošto sada čekamo sve, upalit ću vam. Seko, si lepo spavala, Seko? Dobro jutro, dobar dan. Novi klip. Pa kako novi klip? Neki
kofer. A taj kofer se ručak. Ručak spremamo. Da. Šta si sve radila danas? Aha. Farbali smo jaja. Farbali smo jaja. Jel? Da. A sada, vidi, sada ćemo nešto raditi. Skloni se. Tako ti tatu skloniš iz kadra, a? Evo ja tebe. Ajde ti mene. Zamislite neku želju. Da zamisliš želju? Čekaj. Čekaj. Dobar dan. Pokaži svog unikorna. Evo ga unikorn. To je? Nek sedne ovdje. Dobro. Dobro jutro. Dobro Mi jutro. sada ćemo napraviti lepo. Dobro, čekaj sam. Čekaj. Evo me. Evo me, došla sam, tako? Vidite ove flaše. Nekako su neke fakirke. Vidi. Vidiš Blue, yellow, pink. Zamislite neku boju. Kažite. Ajde, dobro. Tako je, plava. Plava, bravo, pogodili ste boju. Zamislite. Pink, bravo. Bravo, pink. Rešili smo se bojama. To je to. Ručka, beba? Ja. Da. Ajde, probaš sad to što si spremala. Da kažeš kako je, ajde. Da Probaj kažeš, meso, da vidimo. je li ukusno? Što skidaš to? Zato što nam... Vidite. Vidite? Aha, bravo. Jel dobro? Da. Ona kaže da. Ali nije to. Nije ni krompir gotov i mi moramo već i da idemo. Tako vam je kod nas brda na dole sve uvek, zato ja gledam s njima ništa da ne snimam, ali sad smo ispoštovali ovo s Mijom, bilo nam je takav plan. Ne znam kako, ja nisam probala jer što nisam gladna. Mija nervira što je skinula ovo, a ovo inače jede, ne znam zašto skida sad ovu foliju, što se kaže. Eto. Ništa, to je to, krompir i ne znamo kakav je. Pozdrav ekipa. Ćao. Ćao, čao.